másik rendek, kupi béti, betek. Hát rózzak olyas kokosgó, brede. Hát ti si allergicsenek krevicsi, brede. A kako ćeš da zakolješ ovaj kravu, mislim, kako ćeš zakolješ kokošku, kad ne možeš ovaj... Mora da juriš po zvorištu, brada! Kokošku, brada! Tik doje, da ti stigneš, brođer, pola sata! Ovo će da stigne! Ovo je stigljava mrdavim! Ženo moja, jedi spanac! Jer je spanac dobraj! Dobar! Se kaže Popaj! Ali ima spasit ću te! Od čega? Od onoga debelog! A debeli se zaljubio Olivu, brate, ono! A ovaj debeli kaže, lepo Oliva, što ne? Što da mora, što mora da Oliva kaže, ovaj, onaj debeli kaže, što mora Oliva da bude sa Popajem? Ču ja da budem, jesam šmeker, šta? Ja imam 200 kila, ali sam šmeker. Ja se borim da ona bude moja žena, šta hoćeš? A Popaj kaže, i sad ću da ti naplatim sve, uzet ću spanać, ću se najedem. Sad ću da te slavim, mrljaj! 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 I snaga klade valja, to jest snaga ulazi na usta. A država ne stoje da pusta, bude pusta bez ljudi. Jer država bez ljudi, ko porodica, bez Kevića leta. I bez Saleta, i bez ovaj Mirka i Slavko. E, ono, ima ona priča Mirko i Slavko, ono, za vreme Partizana. Bio Mirko i Slavko i oni su, brate, rokali ono bombice na ove, bunkerice. A kad se pojavio Sirogojno i Puha, ovi su izgubili. Što? Jesu izgubili, jesu ovi bolji. Puha bolji. Buhi bolji, base, a ne bombice! Ne bukerčiće, bože! A Sirogojno isto! Ne, konkurencija! Ko Grašaka ima konkurenciju nad Buranijom? Pa imaš i Grašak i Buraniju, pa šta će da jedeš? Hoćeš Buraniju ili Grašak? Ovaj kaže hoću Grašak, a ovaj kaže hoću Buraniju! Pa šta sad, hoćeš jedno i drugo, a? Miksevene, mrele! Koji to, kako se zove Grašak sa Buranijom? Se zove, idi mi, dođi mi, mrele! Idi Grašku, a dođi Buranijo! Mrele! A hoćeš da miksuješ, a? Pa gde ide Buranije i Grašak? Buranija je za sebe, ono, sa mesom ako imaš, ako si bogataš, troj bogatoš! Živa žuta Buranije, mrele! A i Grašak nije loš, mrele! Tutti frutti bakav bed! Šta, snimili CD sa jednim albumom i oni kažu da su najbolji band. A šta, a Pravi orkestar kao nije, kao. A loša nije loš čovjek. A što se zove loša loša? A on je ne loš čovjek. Baš je dobar čovjek. I ja ga volim. Volim te, lošo, a nisi loš iz Pravog orkestar. A Pravi orkestar je dobar, brada! Volao sam i onog Nešu Lefkina, brada! Dobar bio pevač, brada! Ali otišao je rano, ovaj, na onaj svet koji je
nije digitalni. Utišao je u rajske planete, mredem. Rajske, mredem. Idemo u raj, ali pre nego sadem u raj, ješćemo pasulja, mredem. Ua, pasulj. Ura, pasulj, mredem. Dobare, dobare pasulj. Suvremena, mredem. Živjela suvremena, mrede. Nemoj mokra mora. Nemoj mokra reba da mi daješ. Mnogo su mokre, vate, nego da ih suše sa ventilatorom. Mrada! Živrti turo, mrada! Jedi kvalite se, mrade! Dobro nad ima stomak, mrade! To je imitacija, kvalitost je imitacija da čovjek kao on je debel, a u stvari nije. Ima 200 kila, nema. Zezanje, mrade. Jedi burek, ali onaj sirom. A da ne trpaju mnogo malo sira, nego malo mnogo sira da trpaju. Jer ako ne mnogo malo sira trpaju, onda nema mnogo malo sira u burek. Onda mi malo mnogo nedostaje burek, jer je malo mnogo burek sa sirom i onda je malo mnogo burek. Dobar jedno parče, a nije dovoljno, brade, uzet će dva parčeta, malo mnogo, brade, da bude ono džentlmenski i da jedemo burek, ali jedan dobar, ali dva nije, brade, jedi burek sa sirom, brade, ali dobar burek, nema onaj masa mnogo, onaj suvi burek, kakav će to suvi burek, suva reka. Brade, nema pravde za čovjeka. Pozdravljam vas, gospodar Vremena.